Slušam vas. Šta slušaš? Da čujemo šta ste hteli. Od tebe ništa. Gledam te što radiš, pa idem dalje. A kuda to? Kod direktora. Neće moći. Jel? Direktor te, druže, ne prima svakoga. Pa ja i nisam svako, drugarice. 20 godina sam ja radio ovdje. I zašto su vas istorali? Nije mi niko istorao, pao sam sa skele. I vi mislite da je dovoljno pasti sa skale da vas direktor odmah primi, jel da? A odakle vi treba da padne pa da me odmah primi? Druže, treba prvo svoj slučaj da iznesete meni. Onda ću ja da odlučim kome dalje da vas uputim, jasno? Samo se ti, drugarice, maži i maskiraj, a za mene se ne sikiraj. Bolje razmišljaj o svom slučaju.